Добро јутро и запад на. Sad imamo neki 4-6 km veslanja do Bačke Palanke i onda ulazimo u Srbiju i više nećemo biti van zemlje i nećemo biti na granici i tako dalje. U nastavku smo nastavili našu plovidbu ka Bačkoj Palanci i srpskom delu Dunava na obe strane. Tog dana je duvao jak vetar, pa su mnogi koristili neka improvizovana sredstva da koristi kao jedro. Mi smo imali pravo jedro, ali neki ljudi su koristili neke razne druge predmete, između ostalog čak i kišobrane, i bez veslanja su mogli da se kreću po ovakvom vetru, tako da bilo jako zanimljivo. Ok, znači napravili smo pauzu otprilike na pola puta, možda malo manje, i bukvalno smo preletili ovih nekih 21-2 km do ovde, jer vetar duva baš onako jako, a imamo jedro, tako da nam je prosek brzine bio otprilike nekih 12-13 km na čas, a išlo je čak i do 15. Tako da smo jako brzo došli i nadam se da će nas vetar služiti dalje. Nevremena još nema, do sada je oblačno i vetro i vetar i nadam se da će tako da ostane. Tako da ništa, pravimo ovde pauzu, neko je dešavanje, ovo je srpska strana, tako da idemo još nekih 20 km, 22-3 km imamo do Bačke Palanke. Pa se vidimo tamo, vetar je, ne znam koliko se čuje šta pričam, ali u svakom slučaju super je, pojedini ljudi su onako i sa kišobranom ne veslaju, samo postavi kišobran i onda i gura vetar u kišobran i tako eto se kreću po vodi. Bilo jako zanimljivo danas, nešto malo drugačije nego prethodnih dana. Tide kroz Srbiju, želim sve srdečno vas pozdravim. Imamo veliko zadovoljstvo da smo danas gosti Slovačkog kulturnog centra. Oni su zaista jako ljubazni i daju nam tu mogućnost da možemo pri njih da već godinama uživamo u njihovim specialitetima i u njihovom gostoprimstvu i svemu onome što su oni pravili za nas. Dozvolite ujedno da vas pozdravim u ime naše organizacije. Gospođa koja ovde vidite, to je naš predsednik, zove se Dragoslava Čijev. Pozdravljamo je, molim vas da napravi za nju. Ujedno, mene vi koji dolazite redovno na ovu regatu, verovatno znate, ja sam ovde 22 godine i uvek sam onaj koji vas dočeka i na kraju isprati i ključu za kuća kad vi odete. Želimo vam prijetan put celom ovom dužinom Dunava koja uveslate,
kojom ste se doista hrabro uskutili, jer vas očekuju verovatno teški dani. Po mojoj rutini veslati, izvinite, jer ja ne bi veslo. Ujedno, pošto sam vas pozdravio na srpskom jeziku, pozdravit ću vas i na slovačkom, jer ovo je slovački. Zdravi, Oski, dobre nam prišli. Velime nam je prijavnije. Okej, okay. Dobro jutro iz Bačke Palanke. Znači tu smo negdje na obodu grada Bačke Palanke i ovdje smo, znači da je ovaj jedan kanal. Gledamo, znači bukvalno skreće vamo sa Dunava i tu se završava. Juče smo stigli, bio onako izazovan dan za veslanje, ali imali smo dobar vetar u leđa i stigli smo jako brzo. Znači imali smo 4-6 km. Inače, dva dana smo noćili u Hrvatskoj i sad smo ušli u Srbiju i sada Dunav skreće od granice i sve vrijeme ćemo biti u Srbiji sa obe strane Dunava. Ono što mogu reći je, znači kao što sam već pričao, da mi se jako sviđa ovo i nadam se u naredne dve nedelje da će se sviđati još više, a sve ide ka tome. Ono samo što bih rekao, nisam rekao vezano za ovu regatu, ovo je zapravo najduža regata na svetu i najstarija regata na svetu. Mislim da se nekih 76. ili 7. put održava za redom, a ruta koja se vesla od Ingolštada, tako se zove mjesto u Nemačkoj, mislim da nisam pogrešio, je dugačka do Crnog mora preko 2500 km. Mi ćemo veslati kroz Srbiju i to je nekih 580 km, možda malo više. I znači to je petina puta bukvalno što ćemo mi preći. Znači super je ovdje, bili smo juče u onom slovenskom, to jest slovačkom domu i tamo smo imali večeru, neki program. Inače svako večer imamo neki program i neku večeru. Ja ugrabim nešto što mogu da pojedem. Pakujemo se danas i idemo do jednog mesta kome sam sad zaboravio naziv. Uglavnom, samo 18 km veslamo danas da bi ljudi malo odmorili, pošto smo dva dana imali po 40 i preko 40 km. I znači, sutradan stižemo u Novi Sad. Znači, dva dana će biti laganog veslanja, a onda ćemo imati malo više. Vidimo se uz put, to je to što imam da kažem odavde. Lepa je plažica ovde i uživamo i to je to. Idemo dalje. Uključujemo se u Dunav. Ok, posle kraće rute stigli smo u Banoštor i sreo sam jednog zanimljivog dečka ovde. Ovo je Rus, koga ste možda gledali u mojim videima. Gde si Rus, čovječe, kako to ovde da se sretam? Spontano. Da, nevjerovatno. Pa, spoj sa prirodom, volimo Dunav, volimo Frušku goru, ispratili na Fejsu i ocu i vidjeli da je ovde kamp i došli iz... Da. Podršku da damo. Ja kad sam te video nisam mogu da verujem, rekao, dalje moguće, čovječe. Tako da, dobro. Odlična priča. Uživaš i ti, zapisa, voziš se, naravno. Kampuješ, uživaš. Kamp, šator, buba, to mi je sada avantura. Znaš i ti da uživaš. Naravno. Malo sam ja od tebe pokupio, malo si ti od tako mene. Tako je, nisam ja tebe pronašao, nego smo ono,
zajedne, iste misli, sa decom naravno. Da, ovo je inače Uroš, ovo je moj najverniji pratioc, tako da. Stalno mi komentariše i tako da. Prosto, drago mi da sam te vidio. Meni, brat moj, također. Ok, stigli smo u Novi Sad i nalazimo se na plaži Štrand. Uvučeni smo malo ispod nekog drveća, znači u hladovini i lepo smo se smestili. Znači, stigli smo oko 11 sati, sada je 12, već smo postavili šatore, sve tu. I sad ćemo malo da obiđemo Novi Sad, pošto Nenadova devojka je došla ovde. I ona će malo da nas provoze po gradu i ići ćemo malo, znači, negdje da neku klopu, tako. Malo ćemo bići grad, znači 12 sati, imamo ceo dan. I onda ćemo posle verovatno malo ovde da se družimo. I kažem, jako smo brzo stigli, imali smo nekih 18,5 km otprilike, nismo ni stajali, htjeli smo dođemo što pre da bi uživali u Novom Sadu. Sutra krećemo ka Slankamenu, tamo ćemo noćiti i onda preko sutra stižemo u Beograd gde ćemo biti 2 dana. Idemo sad u obilazak Novog Sada pa pričamo posle. Ok, evo u Novom Sadu sam, znači vidjeli ste, bio sam do rekalibracije, moje omiljeno mjesto u Novom Sadu, pojao sam neki veliki burger i ovdje smo malo šetali po gradu i sad ćemo idemo nazad u kamp. Ovo što vidite iza mene je naravno tvrđava, Novi Sad, evropska prestonica kulture, to piše. Jako je lepo ovdje u Novom Sadu, nisam nešto bio lud za gradom, ali ovdje uvijek volim da dođem. Idemo nazad u kamp i tamo ćemo malo da se zezamo na plaži, možda ćemo malo i da se okupamo u Dunavu i onda ujutru rano krećemo, sutradan, i imamo nekih do 50 km veslanja, nisam siguran koliko ima, ali do Slankamena treba da dođemo, znači 40-50 otprilike.
to je to, vidimo se kasnije, to je sve što imam da kažem. Nemam nešto mnogo vremena da se šetkam po gradu, pošto došli smo ovde sa Nenadovom devojkom, znači ona nas je malo provozala tu po gradu, pa se vraća za Beograd, tako da ćemo se vratiti tamo, tamo su nam sve stvari i to je to, znači vidimo se malo kasnije kad budemo tamo. Ok, plaža Štrand u Novom Sadu. Pre tačno dve godine odavde sam krenuo sa mojim gumenim kajakom i za jedan dan stigao do Zemuna, nekih 86 km to tad bilo, bar koliko je izmerio Google Earth. Uglavnom, sutra ujutru ćemo krenuti odavde, od mosta, otprilike 100 metara odavde, i idemo do Slankamena, što je otprilike pola te distance koje sam ja tada prešao. I onda dan nakon toga ćemo doći do Ade Huje. Znači, imat ćemo, ne znam koliko je to tačno sada razdaljina, ali imat ćemo dobro da veslamo narednih dva dana. I nakon toga u Beogradu dva dana pauze. Ovde inače ima jako puno kajakaša koji treniraju, jer ovamo iza mene je kajakaški klub. I baš dosta i mladih i klinaca na kajacima idu ovako uzvodno i onda se posle vraćaju. Tako da jako je zanimljivo gledati njih u onim brzim kajacima kako se kreću, mnogo brže nego što se mi krećemo. Ali dobro, probat ću jednog dana i taj brži kajak, baš me zanima kakav je osjećaj. Ovde sam prikazao, malo smo bili u Novom Sadu, ali nemam vremena zaista da mnogo provodimo vremena u gradu, jer tu smo u kampu, tu su nam stvari, sad treba da spremam neku večeru. I moram ranije da legnem, jer sutra moram ustati najkasnije u 6 i najkasnije do 8 moramo krenuti, jer imamo ceo dan da veslamo, a i Nenad ima neke obaveze koje će morati da završi, morat će da ode zapravo iz kampa, tako da ćemo morati da stignemo tamo do nekih 3 sata, ja se nadam da ćemo stići. Lepo je ovde u Novom Sadu, ponedeljak je, pa nije neki dan da je sad nešto urban ovde na plaži, inače vikendom je ovde prepuno, ali ja sam zadovoljen i sada kako je. Uživam ovde, nema šta, mislim, kažem, na dobro smo mestu, u hladu su nam šatori, tako da ništa, idem sad lagano da odmaram i vidimo se sutra kad budemo krenuli. Polako se približavam polovini, u Beogradu će biti polovina ove rute kroz Srbiju i onda nakon toga ulazimo u jedan zanimljiv deo kada budemo se približavali i ulazili u Đerdapsku klisuru. Eto, to je to iz Novog Sada. Žao mi je što ne mogu više da prikažem, ali lepo je ovde, zaista. Drago mi je da sam ponovo došao. Ajde! Živela regata! Dobro jutro, iz Novog Sada. Danas krećemo ka Beogradu i znači idemo na pola puta otprilike, što je nekih 43 km do Slankamena. Znači to je po onome što sam ja merio ranije, tačno pola puta u odnosu na ono što sam ja prešao pre dve godine. Evo ga ovaj most, znači tu posle mosta sam ja krenuo prošle godine, a ovaj put, evo krećemo odavde tu gde je marina i imat ćemo znači, jedno 4 sata, verovatno, veslanja. Ništa, znači, Novi Sad, lepo je bilo, idemo dalje, to je to.
Ok, evo stižemo polako u Sremske Karlovce i ovo što se vidi ovde iza mene je ostrvo Koh Cheng. Znači, to je ono što sam pričao ranije. Znači, peščana plaža, veliko ostrvo, onako nisko. I ima baš dosta peska, ali kažem, mi smo, kada smo išli od Mohača gore, imali ovakvih prizora baš dosta. Ali ovo je dobro zato što je bukvalno tu, su preko puta Sremski Karlovci, samo treba da se pređe čamce. Lepo izgleda, jednom ću doći ovde da provedem ceo dan. A sada idemo dalje, idemo ka Slankama, to je to. Ok, napravili smo jednu pauzu u Beški, kod mosta, i ovde je ova kafana Sidro. Jako poznata kafana, svi svraćaju ovde sa čamcima. I tu je neki kompleks koji je napravljen, ima i nekih soba i tako dalje, apartmana. Uglavnom, prešli smo 25 km, imamo još 18 do Slankamena, lagano ide. Sećam se pre 2 godine, kad sam prvi put video most na Beški iz daljine, trebalo mi je 2,5 sata da dođem, a nama je trebalo malo više od pola sata sa ovim čamcem. Pa sad vidite koja je to razlika. Evo, stigli smo u Slankamen i novinari su nas intervjuisali i evo sad će Nenad malo da provoza novinara, a on će da malo snima sa kajaka. Pa da vidimo kako će to da izgleda. Kolega snimatelju, kako je bilo? Fantastično iskustvo, fantastično. Ovako nešto čini se da bilo. Jesi veslo kajak ranije? Yes. Nisam nikad veslo kajak, sad sam prvi put veslo i definitivno bih ponovio ovo. Bez razmišljenja. Baš mi je drago. Tako da sledeće godine se vidim, naravno, u svom kajaku. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Od ovog sada do Slankamena, šta? Pa, mislim, tamo toliko izdrža. Dobro jutro iz starog Slankamena. Znači, juče smo stigli ovde iz Novog Sada. Proveli smo jako lepo vreme ovde. Imali smo
sinoć neku muziku na plaži, jako je bilo lepo. Naspavao sam se lepo i danas krećemo ka Beogradu. Znači, danas stižemo do Ade Huje, imamo sigurno 50 km veslanja, možda čak i malo više. Biće još jedan izazovan dan, ali sad smo već u formi i sad to ide mnogo lakše. Vidimo se negde uz put i ovaj, znači, večeras i sutra, ceo dan ćemo biti na Adi Huji. To je to, znači, bit ću u Beogradu, do kuće neću ići, rešio sam da ne idem do kuće, zato što mi se sviđa ova energija, tako da kampovaću čak i u Beogradu, po prvi put. Domaćini su bili super i to je sve što imam da kažem. Ok ljudi, evo ga, istorijski trenutak, stojim po prvi put na Lidu. Evo ga, Nenad ovde sa mnom, zajedno smo doveslali iz Mađarske do Lida. Kako se osjećaš, Nenade, povodom toga? Evo da sam se posle jedno višegodišnjeg putovanja vratio kući. Neverovatan dobar, neverovatno dobar osjećaj. Da, bukvalno imam utisak da je trajalo mnogo duže, ali koliko nekih, 8 dana otprilike. Da, inače, neki bi ljudi otišli preko onog pontonskog mosta i došli na Lido, ali eto, mi smo morali da odemo u Mađarsku i da veslamo 280 punih kilometara do ovde. Što mislim da je sasvim u redu. Cilj je pravda sredstva i način, da. Prvi put stojimo ovde i, ovaj, i lepo je, da kažem. Znači, jednom smo Nenad i ja obišli krug oko Ratnog ostrva. Ali evo sad smo došli ovako, izašli malo iz vode, malo da uživamo. Inače, naše odredište za večeras i sutra veče je Ada Huja, što imamo negde između 8 i 10 km odavde, moja neka procena, tako da još nekih 45 minuta, možda čak i manje veslanja, s obzirom da ide neki vetar koji bi trebao da nam ide u leđe. Vidimo se tamo na destinaciji, jako je lepo ovde, jako je lepo bilo prethodnih dana i nemam zašto da se žalim zaista. Dobro jutro iz Beograda.
Evo, kao što vidite, nalazim se ovde na putu za Adahuju. Ovamo počinje Adahuja, bukvalno za par stotina metara. I ovo iza mene je Pančevac. Juče smo doplovili, imali smo punih 50 km da veslamo. I bilo je jako zanimljivo, znači neverovatno, baš se osjećam onako da sam u top formi što se ovoga tiče i uopšte se nisam umorio. Dobro će doći ovaj dan pauze i onda ćemo imati jedno dva dana po 50 km da veslamo, koliko sam ja razumeo, ali sve je to super. Kažem, neverovatno mi prija ova aktivnost jer ovaj, leđa, kor, trbušnjaci, ramena, celo telo radi i ovaj, ja još pomalo onako vežbam sa nekim elastičnim gumama, sa svojom težinom i tako dalje, malo doradim noge i ovaj, to uradim jednom u 3-4 dana i evo danas je dan pauze, danas ću malo eto, to da odredim. Tako da, zanimljivo je skroz ovo, znači ovo što treba reći je da je ovo pola rute. Znači, Beograd je tačno pola rute i prešli smo nekih, znači, 286 km od Mađarske. Znači, toliko smo doplovili, doveslali kako god. Danas ću malo da odradim jednu nabavku, malo da se dopunim sa namirnicama. Dobro sam se organizovao sa tom nekom hranom što sam ponao orašasto i tako dalje. I ponao sam neki blender gde sam blendao malo ovaj, za doručak, tako da dobro sam se to organizovao. I sad ću da odem ovde Big Fashion ovaj, na Karaburmi, tu ću da prošetam malo i malo da se dopunim. Samo dobri utisci za sada, znači nemam ništa da se požalim, vreme nas super služi. Kada budemo krenuli, Dunav će nam biti malo sporiji, pa će to malo sporije ići, ali u ovom kajaku je daleko, daleko lepše veslati. Meni je zapravo ovo poznata ruta, znači ja od Novog Sada do ovde sam već plovio. I sad do Smedereva, što budemo išli sutra, znači to sam takođe plovio. Tako da je jako zanimljivo kada sad uporedim to kako sam išao pre dve godine od Novog Sada do ovde. Dobro, ono sam išao iz jednog dana, ovo sam išao iz dva, ali mislim da bi i sad mogu iz jednog dana to da preveslam. Ovaj, i daleko je lakše kada veslate u kajaku da mogu noge da se oslone, da je lep položaj, da je sedište kako treba i to daleko lakše ide i onako zdravo je zapravo za telo, za leđa i neverovatno koliko mi se leđa dobro osjećaju, bez obzira što sedim po ceo dan i veslam. Znači, Beograd, rešio sam da ne idem do kuće, znači neću da kvarim ovu energiju, neću da ovaj, znači, ovde kampujem, znači Adahuju po prvi put i to je to. Znači, danas ću isto da provedem ovde i sutra krećem, kući se vraćam tek kad se ovo završi. Ako vas zanima možda šta jedem na ovom putu, uglavnom je to neki smoothie u kombinaciji sa voćem ujutru. Znači, kupio sam neki Nutribullet, neku kopiju Nutribulleta i onda izblendam orašasto i urme i možda malo ovsenih pahuljica i uz to pojedem još voća. Znači, ja obično u Beogradu pojedem, to jest popijem litar i po smutija, ovo je čaša od 0,7, popijem nju i pojedem jednu kilu banana i onda krećem na veslanje. To mi je uglavnom doručak. A ovo što ste sad videli, znači, uglavnom kuvam na ovom malom primusu ovaj, neke varijante rižota, testenina. Ovo sad će da bude neki pirinač sa graškom, ali nekad kuvam crveno sočivo sa prosom, crveno sočivo sa testeninama. Kupio sam jedan put konzervu pasulja i ovaj, to sam kuvao isto, ja mislim, sa testeninama. I tako pravim neke kombinacije i užina mi bude da li nešto, ako se zadesi neka pekara, kupim nešto iz pekare i to je uglavnom to. Inače, ne znam šta bi ovde zanimljivo snimao ovaj, u Beogradu, mislim, ovaj Adahuja, nije nešto preterano uređen ovaj kej, tako da tu smo ceo dan, pržimo se onako na suncu. Znači, sutra idemo do Smedereva i dalje je ruta koja je meni poznata, koju sam ja već prošao. Ništa, vidimo se ujutru, to je to, idem do večera. Vidimo vist isto šaga. Podjazuto kor samaro i šleto i gledam. Of course, a vi zašlenni. Igen. Okej. Vidaj ki više radi artek. Dobro si. Isto te tu.
Ok, dobro jutro. Evo, danas krećemo ka Smederevu, znači posle jednog dana pauze. Idemo dalje, krećemo ka Đerdapu u drugu polovinu ove rute. I bit će jako zanimljivo, imamo 50 km da preveslamo po onako mirnoj vodi koja nije previše brza. Nadamo se da neće biti vetra u grudi. Juče bilo zanimljivo, došli su mi drugari sa biciklama, malo da me vide. Tako da hvala vam za podršku što ste došli. Zezali smo se malo, nisam baš legao na vreme, ali ispalo je sve to kako treba i danas ću biti funkcionalan, ja se nadam. Tako da ništa, vidimo se uz put, znači idemo ka Smederevu i dalje idemo rutom kojom sam već prošao i koja mi je poznata. Znači do Smedereva, to je bila moja prva ruta 2020. Ako niste pogledali, pogledajte gore u uglu taj video. Tako da vidimo se kasnije i na kraju dana se vidimo u Smederevu. Thank you.